Dobro večer. Evo u večerašnjoj emisiji Rock'n'Rolla još jedan lep događaj koji se dešava u pivnicama. Naime, pre 33 godine, davno, boga mi, osnovana je u pivnicama rock grupa koja se zvala TNT. I pošto je eto i u svetu pa i kod nas postao trend da se grupe starijeg datuma, ako ne deluju i dan danas, odlučuju na ponovno okupljanje, tako su i momci iz grupe TNT odlučili da se okupe eto, na današnji dan jula meseca 30. ove 2004. godine da obeleže 33 godine od svog prvog nastupa. Sa mnom u društvu su momci iz grupe, doduše malo smo svi oronuli, ali smo u duši još uvijek previše mladi, tako da verujem da će večerašnji nastup grupe TNT biti izuzetno zanimljiv. Sa moje desne strane je gospodin Stevan Hemela. No. Sa leve strane su još dva člana, pa će sami da se predstave. Mihajlo, dobro večer. Mihajlo. A ovdje su još dva gospodina, malo proseda, i oni će da se predstave. Beja ili Stajan? Šikić. E sad ovako, znam da je tih 71. godine bila baš prava ekspanzija rock'n'rolla na ove naše prostore, pošto sam i ja jedan od pionira. Čija ideja je bila da se grupa oformi? No, ideja bila ne moja, nego ja sam imao gitaru, slučajno sam dobio od sestre gitaru i tako na ulici nedeljom svirao ispod višnje. Na ulici i ovi momci, moji drugari, oni vidjeli su kako ja sviram gitaru i stali i kažu, pa vidi, kaže, ovaj svira gitaru. Ja sam znao akorde, one osnovne onako. I to nisam znao svirati, ali tako je bilo. I oni tu kod mene, pa jedan dan, pa drugi dan, i evo, i onda kaže, ajde mi napravimo grupu neku. Kao, oni su bili voljni da to rade. I tako smo počeli sa mukom, teškom mukom, mislim, bilo je teško. Para, bez para smo počeli, svirali smo ovako akustično malo i bez veze, i na kutijama nekim smo udarali ritam i šta znam, tako je počelo. I pare smo skupljali, išli smo, čak smo i kukuruze brali i sekli kukuruzovinu da bi zaradili pare, da bi kupili instrumente. Dobro, to je bilo neko romantično vreme rock'n'rolla na ovim prostorima. Kakav je repertoar bio? Pa repertoar bio iz tih godina, mislim, koje su bile grupe, U grupa, šta znam, onda bilo je Proarte i Bijelo dugme i šta znam, sad ne mogu ja da se setim baš sve, možda moje kolege mogu da se sete bolje. Mislim, ja ne znam, može Mišo da kaže, Mišo. Da ne bi bilo zabuna, evo Miško je sa moje leve strane, šta si ti svirao u grupu? Ja sam svirao bubnjeve. A kako si došao do prvih bubnjeva? Jako teško, kako je on rekao, brali smo kukuruz, sekli kukuruzovinu da bi kupili neke bubnjeve. Prvo smo pravili od kartonskih kutija, pravili smo bas pedale od drveta i od federa, koji svaki teški početak. A je bilo svirke, umjesto pojačala da su se koristila i radio aparati? Jeste, čak smo i gramafone uključivali i otvarali tamo oko igle, uturivali unutra žice i radili kako smo umeli. Mihajlo, a tvoj status u bendu koji je bio, šta si ti svirao? Ja sam svirao, ja nisam svirao, nego sam pevao. Najviše bio sam vokal. I eto, navek taj vokal i to. Mislim, tako. Dobro, evo sad smo evocirali uspomene iz prošlih vremena. Kad ste odlučili da napravite ovaj, tako uslovno da kažem, povratnički koncert? Sad ovaj koncert? Pa koncert je spontano nastao, pošto se to spremalo već par godina da se to napravi nekako i... Eto, ukazala se prilika, kolega je došao iz inostranstva i Boban tu zadnja postava TNT-a trojka koja je bila. Ajde, kaže, da napravimo jedan oprošteni koncert, da pozovemo sve koji su svirali u TNT grupi i tako neke mlade nade da se to održi, da ipak se napravi neki zapis od toga i da imamo neke lepe uspomene. Eto, ja ću se isto potruditi, zato sam i došao da zabeležimo, da ostane na traci za uspomenu i dugo sećanje.
a nikad se ne zna. Na kraju krajeva, još samo ovako da vas pitam sve zajedno, repertoar je normalno iz onih vremena. Koliko ste vremena proveli da biste to ponovo uvežbali i da bi se setili starih dobrih vremena? Pa ima mjesec dana. Vežbanja, mislim mjesec dana vežbanja. Svako je posebno vežba, neko kući, neko, onda smo zajedno, kad smo imali vremena da se sastanemo, jer svi radimo, svi smo zaposleni nekako, saznam. I tako da smo vežbali, nekad smo se sastajali i tako. Sa željom da vam večerašnji nastup bude uspješan i da ovo bude na neki način nov početak grupe TNT, a šta će biti, zabeležit ćemo večeras pa ćemo vidjeti. Nema, mora ono kako treba da bude, tako će i biti. I drugčije ne može, da može drugčije, bilo bi drugčije, nego mora biti kako mora. Jasne. Bili su ovo momci iz grupe TNT Pivnice ovog 30. jula 2004. godine. Hvala. Dobro je, Mile, dobro je. Pa, viš, budu. Pa,